Tira čela, evo, prosim. Šta, kolega, šeće, kolega, brzo, brzo, šeće, kolega. Opa, opa. Ključa se. Šeće ni. Gde je odjeka? Šeće. Čeće, kolega. Šedam, šedam. Vazi, kolega. Inaš me zanimljeno ovaj tačak. Sorry, nemo, čeće, čeće. Odružujem se mu komunikaciju, samo odružim češtima. Ja sam užao sam mu. Ima da li ima jedan deš kemu mašinu? Imam. Dobro. Kako ti ime? Sveti Petar. Sveti Petar, dobro. Tu ga, nemojmo na vrlo baš. Ajde kolega. Sad ćeš možda čima imam ljede. Ajde, digni ruke uvijek. Ovako, polako, bez nagli pokrijeta za moj ljebi. Tako, kolega drži mu nije. Kolega, prekriši ga. Nišam. Dobro, imaš i power kod sebe. Koliko imaš power kod sebe? Ništa nemam kod sebe. Nemaš ništa, jeli? Ne nosim pare kod sebe. Ideš na Bahamo, ideš u Bahamo, nemaš ništa kod sebe. Jel, nemaš ništa kod sebe, jel? Da. Ti mene žepavaš. Pa nađite mi novčanik ako možete, ne nosim novčanik sa sobom. A zašto ideš u Bahamo ako nemaš? Jel je bolan? A? Zašto ideš u Bahamo ako? Da popijem piće sa drugarom. A otko ti pare za piće? Pa zvao drug da časti. A ko je drug? Pa moj drug, brat. Ajde, ko je? Imam urad ime. Veljko. Da pomijeti, ko je Veljko? Veljko, brat, je moj drug. Ko je Veljko? Ime je prezvo. Filipović Veljko, druž. Veljko Filipović. Da. Dobro, šeraj u kombi. Ajde, šeraj u kombi, odmah. U kombi, brat. Brzo. Nemoj da ne hoće imaš. Šeraj, kolege. Ste sjeli svi? Jes... Gdje ćemo? Hoćemo i u ovu napuštenu... Samo ti meni mesti lokaciju. Ja, hoćemo u ovu napuštenu, ovaj... Mesti mi lokaciju. Mesti. Opa, to je lokacija. Vi odužete komunikaciju? Si tu? Tu, kolega vaš. Si na to ti Bog žagi da si nešto urazi. Glava će leći. Glava. Ko frispi? Pa, brže sam, gdje ćemo? Znači čoču. Pa mene stupio. Tu. Ne znam, samo da se, da su, da li su odlično na vrata, trebalo bi da je... Probat ćemo. Kojeg sam držite pišću na glavi cijelo vrijeme. Prođem policija. Pa što mi glava. Ima kolega, duže. Dešće neko od vas, čoču. Za koga ponaša će biti koč. Za koga radite vi? To tebe ne treba da zanima. A koji si ti, recim? Ako si neki naš, možete javnim od joj. Koji si ti? Nisam ja za nikog, ja sam ti civil. Ti si civil, da? Nemaš para kod sebe, kažeš, a? Ne. Nemaš ništa, jel ne? Ništa, bro. Kolege, idemo za veštu pojas. Idemo za ti. Ajde, zbrzo ga za veštu, kad ću. Za veštu pojas. Ne mogu ja, ne, da imam problem. Dobro, ti kolega za veštu pojas.
Tu, sad, desno. Još pravo, još pravo. Pa ga sad desno, tu. Šta nije lijevo? Lijevo. Još pravo, da, lijevo, pravo, pardon, ja ne znam strane. Jeb ga žbunjaš, aj lijevo. Lijevo i štu pravo ga šara. Zdraži, polako žbožo. Kolega bačen, kolega bačen. Aj, polako, prati mene, pratite mene. Prema tamo, Trči gore, ajmo. Brže, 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 ajmo, ajmo, jedan, dva, ajmo. Evo, samo ti spaš se. Ajmo. Malo brže. Ajde. Malo brže, malo brže, malo brže. Unuče. Čuješ, unuče, ponavi. Samo da nešto obavimo. Samo da nešto obavimo. Znači. Vodimo u požurom za... Dolem. Ajde, prati me. Ajmo, brže. Nas čujemo. Ajmo. Polako, vam. Da, reci. Da. Aj, ču. Ne vidim da si stani. Ja ga vidim. Ne vidi. Ja ga vidim. Alo, šani, ne možeš da se. Aj, zrađa, da ne možemo ću ovdje. Zrađi. Ništa ovdje ćemo će. Ajde, mi smo se dole u podrumu. Znači vrata, prva vrata desno. Igore? Da. Jesi na serveru? Čakaj, čemu, šta, užažić, užažić, ono on niče. Ja sam na G5 sam, ona vatrica. Ja. Gdje vozite? Evo ćeš ući dole. Sa smećarskim kombi, mislim, kamionom. Umru, kad imam 6 minuta, imam kod sebe tonu ribi. Evo ga, maša. Šta je bilo? Znači, je neko prihvatio možda, jel? Jeste, evo, dođe. Ovo da ne dolazim, a? Ne mogu. Dobro. Dobro. Dobar dan. Ja da ženiš. Poletio sam kroz šopirku. Ruka. Našao sam očronik, evo ga. To, baby. Tako je. Našao sam učenik, samo da vidim koliko ima para. Opa, 1200 dolara. Opala. Joko, pa ti skoro ne izbio u zatvoru, ovo ti je rekord. Čekaj da ga... Zašto si učer? Čekaj, da to uradimo, pošto je ispoštova se. Jebimo, slušalce zapisane. Nije tu izmah, majmoga, nije tu.